sat i 15 minuta, a u jutarnjem programu da pređemo nešto vedrije teme, a gde ćete lepše i šta može više da vas i lepše, bolje da vas raspoloži već pesma. E, upravo to jeste tema o kojoj ćemo razgovarati sa dirigentom kamernog hora Abraševićem, gospodinom Draganom Vasiljevićem i Nikolinom Ninić, dirigentom omladinskog hora. Izvinjavam se, trebao sam prvo Nikolina vas da predstavim, ali nekako mi je Dragan po dužini, što se kaže, bio bliži. Dobar dan i dobrodošli. Zaista je dobar povod. Nismo bili u prilici da dugo čujemo valjevske horove, pogotovo ovako saborovane koji će se desiti večeras u 20 sati u svečanoj sali Valjevske gimnazije. Evo, pred sam početak ovog našeg razgovora malo smo pričali gde smo mi sa horskim pevaljem, sa umetnošću, gde smo uopšte, gde je Valjevo. Izgleda smo polako stepen po stepen, ali silazimo sa te usnovrečeno kulturne mape gde smo bili jedan značajan faktor, bar na nivou čitave bivše Jugoslavije, ako tako mogu da kažem. Hajte da se ne sećamo mnogo daleko i da ne pominjemo susrete amatera, Abrašević, Jugoslovenski i tako dalje i tako bliže, ali u svakom slučaju hor je takođe jedna značajna karika, jedan značajan segment koji je zaista pronosio slavu, što je to moderno da se kaže, ovog grada. Dragane, vi ste tu već godinama i zaista ste, siguran sam, mnogo doprineli i da se čuje za horsko pevanje u gradu na Kolubari. Evo, šta nam to nudite večeras? Gde je sada, gde su sada horovi? Gde su ti brojni ljudi koji su nas uvek oduševljavali i donosili nam odličja kada odu van grada? Milo mi je što sam ovo sve mogao da čujem u zadnjih minut, dva, ali eto, možemo se ponositi time kako je nekada bilo. Moramo priznati da zadnjih par godina to nije išlo uzlaznom, nego silaznom linijom, nešto zahvaljujući opštoj toj situaciji u svetu, ovoj koroni i tome slično, nešto malo možda i zapostavljanjem aktivnosti na kulturnom planu, ali ambicije su mnogo važnije od onoga šta je nekad bilo. I danas Abrašević pokušava da odgaji deči, omladinski hor i gradski mešoviti hor. To nije postojalo zadnjih 10 godina, sigurno, a pre toga jeste i imalo je svoje rezultate. O njima ste malo čas nešto lepo rekli, što mi je, kažem, posebno drago bilo da čujem, ali mi je mnogo značajnije to što sada, eto, pored mene sedi koleginica koja radi sa omladinskim horom i koja, ukoliko bude sačuvala ovu energiju i ambiciju koju ima sada, siguran sam će postići i dostići nivo koji je omladinski hor Abraševića nekada imao. Ako ste i delom, vašom energijom inficirali Nikolinu, onda mislim da neće biti problema. Pa, mogu da se nadam tome i siguran sam, šalim se, siguran sam da će to Nikolina svakako napraviti onako kako ja očekujem, a siguran sam i većina Valjevaca, jer jeste Valjevski hor nekad bio jedan od najuspešnijih, nekada jugoslovenski, a danas možda srpski hor, i siguran sam da će to opet biti. Kad kažem Abrašević, onda mislim na sve tri postave, i na deči, i na omladinski, i na mešoviti. Evo, Nikolina, da malo popričamo sa vama, svakako primereno godinama vi treba da vodite omladinski hor Abraševića i drago mi je zbog toga. Znam da je davnih godina bilo, Dragan se toga seća, ja svakako, dakle, svaka osnovna škola imala svoj hor, svi smo se nešto, moram se pohvaliti, bio sa drugi glas, svi smo se nešto takmičili da budemo u horu, malo i što smo gubili časove, ali smo išli na takmičenje i to je bio jedan dobar rasadnik, jedno dobro tle za formiranje omladinskog hora Abraševića, odakle su, mislim, ti ljudi, uslovno rečeno, da upotrebim taj militantni izraz, i regrutoni. Kakva je sada situacija? Pa, pre svega u osnovnim školama koje jesu polazna tačka i osnova svega, postoji određeni broj ljudi koji sa velikim entuzijazmom neguju i dalje tu horsku muziku i horsko pevanje. I manje više u svakoj školi to se isprati na nivou školskih priredbi. Mi bismo voleli da se to nekim zajedničkim delanjem i snagama razvije u nešto brojnije, masovnije, možda nešto kolektivno, da osnovne škole nastupaju zajedno na nekim festivalima. U našem gradu ima dosta dešavanja na kojima bi horovi svih osnovnih škola mogli i uvek su pozvani i dobrodošli da se pojave.
Tako da se nadamo da ćemo delanjem i u okviru Obraševića inspirisati na neki način ljude da se tome posvete. Vođenje hora je veliki posao i zahteva veliku žrtvu od strane dirigenta. U okviru osnovnih škola to funkcioniše na nivou sekcija, tako da ogroman deo tog posla je zapravo na volji, snazi i želji samog nastavnika, a bitno je to da nije svako ni obučen ni u stanju da vodi jedan takav ansambl, tako da to bitno isto igra ulogu. Zato je gradski hor veoma bitan moment gde deca iz osnovnih i srednjih škola, ja sad govorim konkretno o omladinskom uzrastu, mogu da se pridruže gradskom horu, bez obzira koliko je hor u okviru njihove škole aktivan, postoji ili ne postoji. I zapravo najvažnije, sa moje tačke gledišta, što imamo danas poručiti odavde i večerašnjim koncertom, jeste promocija i poziv svim đacima 7. i 8. razreda osnovnih škola i srednjoškolcima da se pridruže, ako uživaju u horskom pevanju, u muzici, da se pridruže gradskom horu, gradskom omladinskom horu Obraševića na probama i na nastupima. Ne bih apsolutno da se pravim bilo kakvim kompariranjem, odnosno poređenjem, ali nekako se pojavio taj hor Viva Vox i kad su ljudi počeli da pevaju popularnu muziku, dakle rock and roll i da ne pričam neke druge pravce muzičke, na jedan zanimljiv način nekako je sve to bukno, pa evo može i ovako. Čak je bilo i pokušaj da se nešto slično i u Valjevu uradi. Mislim da to, nažalost, nije završeno onako kako je trebalo da završi po meni, ali šta hoću da kažem? Naime, za takve ljude, za decu, omladinu tog uzrasta, stvarno mora da se prilagodi repertoar. Teško je odmah ih ubaciti u mokranjčeve rukove, je li tako? Naravno da je teško. Ono što se trudimo, svi dobri dirigenti, posebno u Obraševiću i moje kolege u Valjevu, koje delaju u različitim horskim sastavima, jeste da u svojim sastavima negujemo tu žanrovsku raznolikost, jer je to način na koji se najbolje obučavaju glasovi i razvija se dobar ukus zapravo. E sada je samo stvar, zavisno od uzrasta i sastava, proceniti koliko čega će biti zastupljeno. S obzirom da ja trenutno vodim taj omladinski hor, trudim se da repertoar bude prilagođen tako da je njima interesantan, privlačan, a da onda uz to provuče možda i nešto što ne bi odabrali sami da pevaju, ali što kroz izvođenje i kroz probe zapravo zavole. I to zavole puno. Eto. Koliko članovi hora, bio to mešoviti i veliki hor koji sačinjavaju, su rečeno, stariji ljudi, dakle i koliko i omladinski horovi, koliko ti članovi mogu da utiču svojim predlozima na određeni repertoar? Da li je to, uslovno rečeno, dozvoljeno što se tiče dirigenata, ljudi koji rukovode horove? Mislim da mogu i čak i ne moraju. Dovoljno je, dirigent treba da bude dovoljno pametan da pročita šta to ljudi vole, šta to ljudi žele da pevaju. I eto, baš smo čuli malo čas i ime Mokranjca. Recimo, večerašnji nastup hora odraslih, pod navodnicima, je isključivo Mokranjac. 4 numere Mokranjčeve izvodima. Ali smo začinili na kraju jednom duhovnom kompozicijom afroameričkog kompozitora. Jednostavno da bismo i one koji nisu stigli baš do Mokranjca, zadovoljili na neki način. Da se malo relaksira i ta, da tako kažemo, ta publika. Nikolina je to pametno uradila, odabrala je numere koje deca, ja sam bio na probi, gledao, slušao, deca sa ljubavlju pevaju. Čim oni to vole da pevaju, onda će rezultati svakako deći. Pa da čujemo, Nikolina, koja je to pamet? Koja je repertoar svakako? Pa, za večeras. Svog sastava sam primetila da vole etnomuziku, tako da izvodimo jednu narodnu pesmu, izvodimo jednu beogradsku sentimentalni ples, Bojarka, i izvodimo jedan jazz kanon, sve onako primereno i njihovom uzrastu i činjenici da smo mi kao sastav u trenutnoj formi osnovani septembru ovog meseca. Tako doći nešto toga, jeste. Da, nešto što bismo mogli lepo pripremiti da publika u tome uživa kroz ta neka 3 meseca rada. E da popričamo sad i o tome.
omladinski hora Braševića je zapravo bio okosnica, ako tako mogu da kažem, i mešovito hora kada je sve to kretalo. Nekako se vremenom i svakako i zbog nekih, kada kažemo, eksternih okolnosti čitava situacija promenila. Došla nam i ta korona gde i horovi, i ne samo horovi, nisu mogli da učestvuju na velikim takmičenjima, odnosno festivalima gde bi prezentovali ono što rade. I sada se, evo, sa jednom pauzom od nekih 10 godina, kako ste mi rekli, Dragane, ponovo osniva omladinski hor, ono, osnovan je pre par meseci i pretpostavljam da je to jedan zanimljiv izazov. Pa jeste. Zadatak je svakako zanimljiv i nadamo se da ćemo u njom uspeti zajedničkim trudom i energijom. E, dobro, kada je zajednički trud i energija u pitanju, ja znam, Dragane, da u vas svi gledaju, dakle, kada je horsko pevanje u pitanju, ne samo u Valjevu. Dakle, ali kako sarađujete sada ukupno sa svima koji će ovo večeras napraviti ovaj jedan pravi happening, siguran sam, u 20 sati u sali Valjevske gimnazije? Ma, to je milina, tu nema nikakvih problema, niti može biti problema. Meni je mnogo drago ovo što je Nikolina rekla da u osnovnim školama to nije obaveza, sem za neke značajne nastupe, školske ili državne, a da ima ljudi koji žele da to rade i rade praktično kao entuzijasti, a ne kao profesionalci koji su plaćeni za taj posao. Zahvaljujući takvom jednom entuzijazmu, hor se upravo i održava. Meni je posebno drago to što je eto Abrašević poželeo i uspeo da realizuje tu svoju želju da ponovno u rad uključi i deći i omladinski i postojeći već dugogodišnji ovaj mešoviti hor, jer je to nešto što će, nadam se, probuditi želju i u svim ostalim osnovnim i srednjim školama. Muzička kultura je kao predmet smanjen fond časova značajno zadnjih godina i ostalo je na tome da ljudi koji jesu profesori muzike vole svoj posao toliko da žele da rade i kao entuzijasti. Što se tiče večerašnjeg koncerta, svakako ne smemo zaboraviti ni vašu koleginicu Anu Tomić, koja je takođe dirigent, ona danas nije sa nama, ali će biti večeras u Valjevskoj gimnaziji. Pa evo, Nikolina, koje ćemo te autore večeras čuti, šta to možemo da čujemo, onako što se kaže, u detalj? Pa, što se tiče koleginice, ona će sa svojim dečijim horom izvesti jedan prigodan repertoar koji se stoji od dečijih pesmica i jedna zanimljiva tapšalice. Kod mene, kažem, to su narodne pesme u različitim aranžmanima i taj jedan jazz kanon nemačkog autora, i profesor će izvesti Mokranjca pretežno na repertoaru sa završnom tom numerom duhovnom afričkog porekla. Evo, vidim ovde, pominje se i naši poznati kompozitori novije generacije, dakle mlađeg Vojkan Borisavljević, Jovana Damo, ne bih rekao mlađe to generacije. To je zastupljeno u dečjem horu. Da, Jovana Damo je poznati iz muzičkog tobogana, toga se ja sećam. Eto, to su te takve numere zastupljene u radu dečjeg hora, a kad je u pitanju Mokranjac, tu ćemo imati dve rukoveti i dve numere iz liturgije. Znači, malo svetovne, malo duhovne muzike. Nikolina je, kažem, to vrlo, vrlo mudro opredelila. To je, recimo, jedna od kompozicija najavila je, zove se Bojerka. Ne znam koliko naši ljudi uopšte znaju, tu Bojerku je za horsko izvođenje napravio Branko Matić, o kome u Valjevu niko ništa ne zna. A to je naš etnomuzikolog koji je poreklom čak čini mi se iz Kamenice, Valjevske Kamenice. Bio đak muzičke škole, nekada završio ovde kod nas oca harmonike, završio etnomuzikologiju na muzičkoj akademiji, boravio nešto u inostranstvu. I eto, palo mu je na pamet, zahvaljujući tome što je nekada bio član omladinskog hora Abrašević, ja mislim da je ostala ljubav prema horskoj muzici, on je napravio aranžman za Bojerku. I to sjajan. Krsmanović mu ga je izvodio, naš, jedan od predstavnika horskog pevanja naše zemlje. Jel? Tako da imaće večera šta da se čuje. Tako i šta je. Da se vidi preko 60, više od 60 izvođača. Hoćete li pretpostaviti, sigurno svi biti na sceni u svečanoj sali Valjevske gimnazije, ona ima toliko mesta koliko ima, ali siguran sam da neće biti prvi put da ljudi stoje i na hodniku i u sali, da ne mogu svi da sednu. Ja sam ubeđen da će to tako biti večeras. Dakle, poziv večeras u
20 časova u svečanoj sali Valjevske gimnazije. Evo, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus i još jednom idemo, još jednom poziv večeras u Valjevskoj gimnaziji u svečanoj sali, horsko pevanje, dođite i uživajte. Idemo na reklamu.